Javno preduzeće i kulturne ustanove tokom novogodišnjih i božićnih praznika radit će prema izmenjenom radnom vremenu. Javno komunalno preduzeće Parking Servis neće naplaćivati parkiranje u gradu na dan Božića u nedelju 7. januara. Iz javno komunalnog preduzeća Čistoća Novi Sad obaveštavaju sugrađane da će i tokom božićnih praznika sve njihove službe raditi prema redovnom programu rada. Dodaju da neće biti kašnjenja niti zastoja i da će otpad biti odnošen redovnom dinamikom kao i u svakodnevnom režimu. Novosadske pijace 7. januara će raditi od 6 do 14 časova. Tokom predstojećih praznika Galerija Matice Srpske će do 4. januara biti otvorena za posetioce od 10 do 18 sati, dok će u petak 5. januara raditi od 10 do 20 sati. Neradni dani su 7. i 8. januar 2024. godine. Muzej Vojvodine će tokom božićnih praznika raditi po izmenjenom radnom vremenu, u subotu 6. januara od 10 do 14 sati, dok će na Božić biti zatvoren.